Ćao, dobro jutro, devojke. Evo još jedan u nizu mojih jutarnjih videa uz obaveznu kaficu. Danas ću vam pričati o jednoj temi koja je super popularna i znam da će vas zanimati. Morate da ostanete sa mnom do kraja, iako ću biti malo kontradiktorna. Ja sam do sada govorila i u svojim videima i javnim izjavama da te neke površinske, marginalne stvari koje se tiču lepote uopšte nisu toliko bitne da bi nas opterećivale, da bi zauzele i nekoliko minuta našeg dana. Mi sa svojim danom svakako možemo da uradimo mnogo boljih stvari nego što ćemo razmišljati o tome da li je svaki detalj na nama u redu. I svakako sam više za građenje neke unutrašnje lepote i uspeha i karijere. Međutim, ova tema je toliko popularna i vrlo skoro se i meni nešto desilo da sam morala da počnem o tome da razmišljam. Riječ je o celulitu. Da, svi mi imamo celulit, to jest ženski deo populacije i zaista ga treba shvatiti kao neki sastavni deo tela. Evo ja nešto da skuvam, dakle, smesa protiv celulita od đumbira sa samoprirodnim sastojcima, to je koren đumbira, 50 g kakao praha i kokosovo ulje. Đumbir oljuštimo i izrendamo na najsitnije, ubacimo u kakao i tu dodamo 2 kašike kokosovog ulja, napravimo homogenu smesu koju ćemo zatim namazati na predele koji su zahvaćeni celulitom pola sata pre tuširanja, kružnim pokretima. Nakon te masaže sačekamo pola sata, istuširamo se, skinemo sa sebe, koža će biti glatka, nežna, a ovo će znatno uticati, aktivni sastojci iz đumbira i kakao praha uticat će svakako na borbu protiv celulita, dok kokosovo ulje kožu čini nežnom, mekom, divnom. Evo ga, nije u pitanju samo taj đumbir koji same pravimo, imamo još nešto, zove se Celulex i ovo je stvarno super. Dakle, ja kombinujem ovu magičnu smesu protiv celulita koju sam sama napravila i deluje fantastično sa Ovotaris je proizvođač nekim super proizvodom koji se zove Celulex i takođe prži butina i guzu, onako kad namažete vidite prosto reakciju, a osetite u stvari reakciju, a posle samo nekoliko tretmana vidite i na svom telu vidite rezultate. Moramo da manje jedemo slatkiše, definitivno, i to stvarno utiče. Ja se nisam toliko striktno odricala, ali znam po mojim drugaricama koje su na toj keto dijeti ili koje prosto žele pred sezonu, pred leto da se da eliminišu celulit, da se srede, skockaju, zategnu, i onda je to stvarno rigorozna dijeta gde nema uopšte šećera, pogotovo ne onih veštačkih šećera, odnosno upakovane hrane, kako bih ja rekla. Potpuno izbacujemo upakovanu hranu iz upotrebe. Svakako, pored hrane, ima i treća stvar, pored hrane i pored ovih super proizvoda, morate da vežbate. Morate da vežbate sat vremena dnevno, 45 minuta dnevno, recimo 3 dana u nedelji. To je jako bitno i da bi se potpuno ostvarila ova naša misija. Nemojte posle da mi pišete u komentarima, e Dragana, koristili smo i kremu i tvoju smesu i izbacili slatkiše, ajmo malo i da vežbamo, da se pokrenemo. To je stvarno super, mislim da ne pričam o tome, opet ono što je više puta već izrečeno, ne samo što bolje izgledate, mnogo se bolje osjećate. Moja dobra drugarica Marina je fitness trener u Dubaju. Ona kaže, meni su vežbe kao pranje zuba. Ja to i dalje ne mogu da dosegnem taj level i dalje ne mogu da prihvatim da ti vežbanje bude sastavni deo života, prosto svakodnevna rutina. Pored jafe imam evo nešto slano. Običan suncokret koji kupim sirov i ispečem ga, odnosno ispržim čak u tiganju sa malo
malo ili suncokretovog ili maslinovog ulja, zaista samo malo, i himalajsko sonato. Super je, nije slatkiš, ali je grickalica strava, mnogo bolje od čipsija, grisina i ostalog. Eto, moj mali doprinos za vašu misiju koja se zove Rešite se celulita u 5 do 6 nedelja, na primjer. Celulit nije problem. Mislim, šta je onda teška i neizlečiva smrtonosna bolest ako je celulit problem? Ako me razumete o čemu pričam. Tako da, gledajući te razne vide sa blogerkama, influencerkama koje pričaju o celulitu, meni stvarno nije dobro, ono, osjećam se glupo, jer trošim prosto svoje vreme na jednu temu koja je, na jednu pojavu koja je neizbežna, svaka od nas ima celulit, i to što nemamo celulit nije ono što nas čini lepim. Međutim, baš zbog toga ja skoro pre par nedelja dobijem ponudu za neku kampanju koju ću reklamirati, a reč je o kupaćim kostimima, i ponuda je bila toliko nepristojna, nisam mogla da je odbijem, računajući na to da zaista moraš da imaš savršeno telo. Sva sreća, photoshooting je organizovan za novembar i ja sam imala malo vremena da se pripremim u tom smislu. Tako da sam počela da istražujem teme kako se rešiti odvratnog celulita. Sve mi imamo celulit, to smo apsolvirali. I uopšte taj muškarac za koga se lickamo, sređujemo i želimo da budemo privlačne, savršene, pa njega treba da privuče naše srce, a ne naše d***. Sad nadam se ovdje ide piip. Tako da, ukoliko se ipak odlučite za ovu drugu varijantu privlačenja vašeg muškarca, za vas imam fantastičan recept od đumbira. Dakle, smesa od đumbira protiv celulita je fantastična. Ova biljka se ne koristi puno u Srbiji. Ja sam počela da je koristim svakodnevno živeći u Dubaju mnogo godina. Ginger, fantastičan magical plant, kako ga da ga nazovem, koji stvarno i izrendan u čaju i u nekoj salati je fantastičan i deluje. Možete popiti čaj od đumbira i osetiti reakciju u grlu. Stvarno je fantastičan, tako da takođe, praveći ovu smesu i stavljajući na ove predele ugrožene celulitom kod mene, osjeća se stvarno reakcija, osjeća se prosto da ti sastojci deluju. Znate i sami, kad koristite neke kreme, prosto hoćete da vidite reakciju te kreme, pogotovo one protiv celulita, i ova smesa je fenomenalna. Gledajte ove videe, gledajte Minut za mene, dobar sajt kome sam se ja priključila, jako sam srećna, jer ne pričamo bajke, pričamo o stvarnim stvari, i baš zato što ne želim da vas lažem i pričam bajke, reći ću vam jako je bitna ishrana, ovog puta licemerno, jer ja ujutru uz kaficu, svako jutro, doduše kafa je dobra, koristim hefir drink, koristim ovseno mleko, bez šećera pijem kafu već mjesecima, to je super, ali moj najveći problem su slatkiši, tako da, evo šta da vam pričam. Jedite oči gladne. Pričam o celulitu, jedem jafu, što ću da ih klonim, samo. Ishrana, čak i ta neka svakodnevna rutina, jedan kružić jafe uz kafu, utiče na taj odvratni predeo koji je takav i kod mene, ali ćemo vrlo uskoro da napravimo da bude top. Dakle, drage moje devojčice, šta smo se dogovorile? Ne opterećujemo se u vezi sa celulitom. Probat ćemo, zašto da ne, ovu smesu koju sam vam preporučila, zajedno, koju sam koristila zajedno s ovim preparatom. Celulex gel sadrži veliku koncentraciju prirodnih aktivnih supstanci, redovnom upotrebom pomaže razgradnju celulita, sprečavanje stvaranja novog. Pročitat ćete uputstvo, link je dole, pa možete da naručite. Nadam se da ćete me poslušati ukoliko zaista želite da se rešite celulita, a pored toga što ćete biti perfect from the backside, radite na sebi u svakom drugom smislu. Pre svega u smislu obrazovanja, zatim uključite sport u svoju svakodnevicu.
I let whoever think whatever, you just keep getting better and better u bilo kojoj sferi dana, života, radite na tome da budete bolje, pa zašto da ne, da imate i savršene noge i zadnjicu. Bez celulita. Ja vam uskoro šaljem moj video sa snimanje iz Dubaja, kupaći kostimi, jedna super kampanja, ne mogu da otkrijem sada o čemu je reč, ali svakako sam morala kad tada se pozabavim i ovom temom celulita, koja za mene do sad bila potpuno nebitna, mizerna i smešna, ali nije baš tako kad hoćete da izgledate savršeno za neki super posao i treba da izgledate savršeno, najbolje što možete, radite na tome, gledajte minut za mene, mnogo dobrih beauty saveta, kako da negujete svoje lice i telo i svakako kad smo lepe onda se lepše i osjećamo, onda nam je lepši dan, onda smo više motivisani, onda učinimo nešto bolje i više u toku tog dana. Hvala veliko što ste me gledale, vidimo se ponovo s nekom novom beauty temom, jedva čekam i šaljem vam video sa mog snimanja iz Dubaja. Ćao!